Pozdrav svesni kreatori! U ovom videu želim da vam govorim o jednom ostvarenju sna, o Vortex House-u, o seminaru Vortex House-a i sjajnim ljudima i na kraju ovog videa da vam dodelim jednu besplatnu ulaznicu. Pre 8 meseci sam napustio Telenor i tada krenuo putem svoje svrhe i onoga što sam najdublje osjećao u mom srcu. A to je da ljude podsjećam ko su oni zaista. Tada kada sam napustio posao, mnogi ljudi su mi rekli: Stefane, pogrešio si. Stefane, grešiš, nije to za tebe, ti trebaš da radiš nešto drugo, idi na sigurnost, idi, tu nema para, pare su potrebne, nije to to. Ih nisam slušao, jednostavno taj plamen u meni koji je goreo, ne. To, Stefane, nisi ti. Ti si ono što ti osjećaš. To si ti. I pratio sam svoje osjećaje. Skupio sam hrabrost, dao sam otkaz, otišao sam kod mojih u Kraljevo i rekao sam im sve što mi je bilo na srcu i duši i šokirao sam se jer je moja majka i moj brat su me podržali. Hvala vam od srca, najviše vas volim na svetu. Oni su me podržali, moj brat mi je čak i pomogao i pomaže mi i dan danas. Otvorio sam 1. septembra 2015. godine stranicu Stefan Radović, koji dan danas vodim. Tada sam počeo da objavljujem objave koje skoro 3-4 godine objavljujem na svom profilu. I nekoliko je možda prošlo nekolicinu vremena, dobio sam poziv za rad u laptop centru. Ja sam tada u tom trenutku mislio što ne bi imao još neki izvor prihoda i otišao sam na taj razgovor. Razgovor sam prošao, probni rad je trajao 5 dana. Ja sam se nekako nisam se osjećao u svemu tome. Kada je došao 5. dan, dobio sam poziv gde su mi rekli: Stefane, vi niste osoba kako mi tražimo. Dobro, ja sam rekao hvala. Samo to, hvala. A u sebi sam pomislio: vi niste ono što ja tražim. I tog trenutka sam rekao: sada si dobio znak. Sada ili nikada krećeš da ostvariš svoje snove. Ne pristaješ na ništa manje. Ili uspevaš, ili propadaš. Drugog nema. Ne pristajem ni na šta drugo. Nedugo posle toga, znači posle možda sat vremena, sam dobio poziv od Pavla Kneževića, koji me je pozvao da na njegovom Belgrad Art Show održim kratak motivacijni govor. Univerzum mi je odgovorio i univerzum vas voli i obožava kada ste ono što vi jeste. I tad će raditi za vas. Tada će vam otvarati sva vrata i sve puteve. Ja sam tada održao svoj prvi motivacijni govor i ježio sam se sve vreme. To je bila velika poruka za mene: Stefane, ovo je tvoj put. Ljudi te osjećaju, ti osjećaš ljude, stremi ka tome. Nedugo posle toga, Ana Bučević je objavila snimak Neka darivanje započne, gde je darovala čarobnu knjigu svakom ko, to je 3 čarobne knjige, ko bude napisao super priču o svom čudu. Ja sam tada napisao moju priču kako sam dobio posao u Telenoru, to je moj snimak, moje malo čudo koje možete pogledati na mom kanalu. I tada sam dobio od nje prvi komentar na tom mom snimku: veliki vetar u leđa, od nje, što se nje tiče, od Nade Bučević. Hvala ti, Nado, za sve savete, za svu podršku, ozvestio mi, da kažete, profesionalna pomoć koja mi je bila veliki vetar u leđa. Nedugo posle toga, u decembru mesecu, sam upoznao sam Magdalenu Veljković i nju sam inspirisao da otvori stranicu Treniraj zbog osjećaja. Tada smo pričali o seminaru i ja sam nju planirao da je ubacim negde u organizaciju mog seminara koji sam zamislio da bude u januaru ili februaru. Posle nje sam dobio inspirativnu akciju da pozovem Bratislava Savića u naš projekat, koji još tada nisam znao kako će se zvati. On je pristao, on ima sjajnu
stranici Vjerujem u čuda i jako dobre meditacije. Kada smo se formirali nas troje, meni je došao naziv koji sam ja smislio pre 4 godine, po Abrahamu, da se ceo taj projekat naziva Vortex House. Zašto Vortex? Vortex zbog toga što je Vortex visoka vibraciona realnost, ali zbog toga što za mene predstavlja Vortex ono ludilo, onaj provod, oni najluđi osjećaji, i posle toga je došao četvrti veličanstveni član, četvrta veličanstvena duša, Zorana Ivanić, koja ima svoju stranicu Svesni kreatori i koja me dotakla i sve ljude dotakla svojom pričom i zahvalila mi se mnogo puta u svojim videima. Zorana, hvala ti puno, Bato, Megi. I peti veličanstveni član je Nevanja Ilinčić, on vodi celokupnu organizaciju i da to sve bude na profesionalnom nivou, tako da Nemanja, hvala ti na svemu, spasio si nas da ne mislimo, bar što se tiče oko tog dela, i posle svega ovoga mi recite da se snovi ne ostvaruju. Ja sam u septembru mesecu rekao držat ću seminar u januaru ili februaru. Nije ni januar, nije ni februar, 6. mart je. Mislite li da sam razočaran? Ljudi moji, kada ste ono što jeste, sva vrata će vam se otvarati. Ceo univerzum će se urotiti i raditi za vas. A sada da pređemo na onaj interesantni deo videa, dodeljivanje besplatne ulaznice. U opisu videa vam se nalazi link od stranice Vortex House, na koji ćete ući, lajkovat ćete stranicu, na stranici ćete naći moj video i u opisu tog videa, to jest u komentaru, ćete mi napisati zašto baš vi trebate dobiti besplatnu ulaznicu. Do kraja dana ja ću na stranici objaviti ko je pobednik. Takođe, sve ostale informacije koje vas interesuju za seminar ćete naći dole u opisu, kao i broj na koji možete se prijaviti i e-mail adresa. Hvala vam još jednom što ste odgledali ceo ovaj video. Volim vas sve, ljubav velika za sve, zagrljaj za sve, volim vas sve, Stefan.